Ja najpre želim da vas sve pozdravim ispred grada Pirota, da vam poželim dobrodošlicu, prijatan boravak i naravno uspešan rad. Čestitam svim socijalnim radnicima Međunarodni dan socijalnih radnika i ovo je prilika i da izrazim zahvalnost za sav rad, trud, strpljenje, empatiju i pomoć koju pružate onima kojima je potrebna. Mogu slobodno da kažem da Centar za socijalni rad u Pirotu i grad Pirot imaju odličnu saradnju. Negde, ako se vratimo na pandemiju COVID-19, mogu vam reći da je saradnja bila izuzetna i da svako ko je bio u stanju socijalne potrebe, svako je dobio pomoć, znači sistem i socijalni radnici nikoga nisu ostavili iza sebe. Kao što je Marija rekla, ova godina je i 45 godina od postojanja Centra za socijalni rad, tako da bit će verovatno još prilika da im se i grad Pirot zahvali na svemu onome što oni rade. Naravno da u unapređenju sistema socijalne zaštite grad Pirot će uvek pružati neophodnu podršku.